Dobar dan, dobri ljudi, evo dobio sam još jedan napad entuzijazma i ovog puta ću vam pokazati još jednom, evo ne znam iz kog razloga, kako lepo pravim palačinke. Ovog puta se neću truditi da ih napravim jako brzo ili sporo. I ne znam, hteo sam napraviti ovaj palačinke sa one slane. Ali pošto to nije tako popularno, a sad je ovaj badnje veče, odnosno badnje veče mojim ukućanima, onda sam odlučio da, evo, da napravim nešto što, što sam stavio da se ne pregreje ova tava. Znači, ovo je najjednostavnije napraviti na ovom svetu. Stavio sam pola, pola i dobro, sad sam stavio previše. Verovatno mlijeka. Ali, ako stavim previše, mogu malo da otpijem. Evo ga. Dobro. Ups. I... Šta smo rekli, da treba još da se stavi i brašno. Ako vragu, stavio sam previše mlijeka, nema veze. Napravit će onda i slane i slatke, eto. Sudba je tako htjela da će biti slanih palačinki. Ovo će biti za slatke. Ovo drugo. Evo za sada prvi deo ću napraviti slane. Znači, gde mi je... Prašak za pecivo. Prašak za pecivo. Stavit ću malo ovog, ove magije veganske koje se zove Nuč. Nutritional yeast ću već da stavim. I napravit ću se integralnim brašnom. Zato što integralno ide dobro u tako sve što nisu kolači. Evo ga, gotovo. Vada će biti zanimljivo. Napravit ću nekoliko slanih palačinki, čisto da vidim i ja kako to ide. Evo, bacit ćemo ovu vodu. Znači, znamo da smo zagrejali tavu. I ono što radim, to je da pravim, znači sve pravim bez ulja. I to mi čini jako veliko zadovoljstvo. Ne znam da li ovo, ne bi trebalo da bude suviše retko. Kao da mi se čini da sam nešto zaboravio, doduše nema šećera u ovome. Tako da eto nisam zaboravio, nego nema šećera, pa sad valjda će biti okej. Da bude svima lepo, stavit ćemo, ne znam, ovih tofua, malo gljiva i tako toga. Pa će puniti ko kako hoće, ili ću u stvari puniti ja sam palačinke. Da li se ona prevrne ili se ne prevrne? E, prevrnut će se lijepa palačinka. Biće lijepa i debela. Jam, jam. Ok, super. Hajde da vidimo. Sad ćemo staviti tofu i ostalih stvari za punjenje. Izrezat ću tofu na sitne, da ne komplikujem, i ispunit ću ih ja. To je, ispunit ću ih ja. Sam.
Ovo će kaši komici, ovo su leblebije, a evo bici gljiva pa će biti punjene tofu u gljivama. Svašta se lepo nađe u konzervama. Uf, sada sam kad je probao ovu prvu, shvatio sam da nisam stavio soli. Tako da, ajde brzo da stavim soli na rep, dok nisam zaboravio. Ne da li uopšte loše, iskreno govoreći. Evo ga, lepa. Baš lepa. Cilj je uvek raznovrsnost, jer kada imate raznovrsnosti, ona će biti dobrog ukusa i svega. Znači, stavit ću malo i ove blitvice. Biće to odlična palačinka, samo ćemo malo posoliti jače. Ovo prvo što smo napravili. Au, pa to je neko kupio tvrde avokado. Šta se sad događa? Da li će biti avokado tvrtkast ili ne? Malo je tvrtkast, ali ajde bit će upotrebljiv. Evo malo gljiva. Ko voli gljive. Malo leblebi iz konzerve. To je to. Gotova prva lepa slana palačinka. Kao naša jedna lepa fina pita. Jam, jam. Evo ga, još jedna palačinka gotova. Nadam se. Tada. Umetničko delo. Evo još jedna verzija ovoga. Sa spanacem i nekim biljnim sirom. Tada. Evo, spanac, tofu i gljive, vrlo jednostavno. Uvek može da se stavi nešto preko. Ne mora. Eto, čiči iz rogača je zadovoljan svojim umećem. I konzumenti. I, evo ga, sad je došlo vreme. Nakon velikog uspeha palačinki koje su bile slane, sada ćemo napraviti slatke, to jest više tradicionalne, i uzet ćemo ovaj beli. Belo brašno, da ne kažu ljudi da smo jebate krvi su krstova. No dobro, promjena plana. Stavit ću poklopac. Sad znam šta je problem. Šta je bio problem? Ostavio sam blender na onim većim brzinama. Ali dobro, evo. Vreme je za slatke palačinke. Pomešao sam cimet i šećer da imam, da mogu lepo da sipam sve odjednom. I šta se ovde događa? Da li je ovo prva palačinka ili prva palačinka u drugoj turi? Da li se to računa kao prva palačinka?
Sad sam već toliko se izveštio da uopšte ni ne računam ono kao da će prva palačinka ispasti loša. Ona je svaka će ispasti odlična. Hajde da vidimo. Ha? Je li živa, živa? Tamo sam rekao i ja tu jedno zagorela. Ok, bit će dobra, ova fina, ukusna. Ali napravit ćemo mnogo bolje. Samo ćemo ih ovog puta napraviti tanje. Šta se ovo nešto... Nešto se čudno dešava sa ovim... Zašto čurka kada okrenem na jednu stranu? Šećer je otrov. Zato kad vam treba infuzija ili energija, zato je voće prepuno šećera. I kad vam treba energija, daju vam direktno šećer u krv. Kao ulje je odlično za vas. A ja vam kažem, stavite malo ulja u svoju venu, špricom, pa ćete vidjeti šta će se dogoditi. U stvari nemojte, zato što neko će me možda i ono, mislim, pomisliti da me posluša. Ako stavite ulje, dovisite šlog u roku 30 sekundi. Ali bukvalno to nije pretjerivanje. Ok, to je to. Hvala vam što ste gledali video Čiče iz Rogače. Ostatak će biti u stomaku. E, tako. Jam. Lepota. Lepota mog života. E, tako. Čiče je preklapa. Preklopio je Čiča. Još u taviji.